Međutim, ukoliko negde grešimo, ovi tokovi ne izgledaju ovako kako je prikazano u ovom crtežu, nego izgledaju nekako ovako. Znači, šlajfujemo u mestu ili tonemo. Ovo se dešava zato što negde u ovom crtežu, odnosno u ovoj skici finansijskih tokova, nastaju rupe, odnosno nastaju problemi. Nastaju, na primjer, ovde. Znači, ovde smo nabavili neke zalihe koje nam ne služe svrsi. Znači, zarobili smo novac, ali on ne pravi nikakav prihod. Nastaje ovde. Nabavili smo možda neku opremu, ali ta oprema nije dovoljno iskorišćena, nego je promašeno ulaganje. Nastaje ovde. Nabavili smo neki materijal, ali potrošili smo više nego što smo inicijalno mislili da treba da potrošimo. Zaposlili smo neke ljude, ali ti ljudi ne opravdavaju svoju platu. Angažovali smo neke ljude da nam pomognu u pružanju neke usluge, međutim, ni oni nisu baš opravdali naše očekivanja. I sada tih rupa ima svuda po bilansu i kako god one nastaju, one dovode do toga da se ovi tokovi prekidaju i kada se tokovi prekidaju, mi ne pravimo dovoljno profita naspram novca koji smo uložili u posao.